Dobar dan i dobrodošli. Dragoslav iz Office za sajt izrada.com sa ove strane ekrana. U ovom video zapisu ću vam pokazati kako da dobijete besplatno 15 GB prostora na internetu za lične i poslovne potrebe. Evo samo par rečenica da pojasnim kako vam sve ovo može biti korisno i odmah prelazimo na konkretno video uputstvo. Gde će vam ovo koristiti ukratko? Najkraće rečeno, dobijate priličan prostor na kojem možete da čuvate svoje slike, videozapise, dokumenta. I to možete koristiti kao svoju dodatnu arhivu da se bitne stvari ne zagube. Desi se da se pokvari disk na računaru ili se pokvari mobilni telefon, pa da se ne bi plakalo za tim bitnim slikama i dokumentima. Znači, prva korist, arhiva. Korist broj 2. Ostaću na primjeru slika. Te slike možete gledati i koristiti i ako niste kod kuće na svom računaru. Čak ih možete koristiti i sa mobilnog telefona ako to želite. Korist broj 3. Možete te slike lako podeliti ako imate potrebe za tim. One mogu biti javno deljene, a možete dozvoliti samo određenim korisnicima da imaju pristup. Evo konkretan primjer zbog kojeg sam i snimio ovaj video. Gazda Momčilo ima potrebu da mi danas pošalje gomilu novih dokumenata, videozapisa i slika i da treba da mu izradim novi web sajt. On je udaljen 100 km od mene. I ovaj video pravim da ga naučim kako da iskoristi ovu besplatnu opciju, tako da ne mora kao do sada da sedne u svoj auto, da potroši vreme i benzina da bi došao kod mene na nešto što može da se nauči i iskoristi za 10 do 15 minuta. Obratite pažnju sada, krećemo sa video uputstvom. Za lako dostavljanje gomile fajlova je mnogo dobro ako koristimo Google servis koji se zove Google Disk. Siguran sam da većina vas koji gledate ovaj video imate Google mail koji se zove Gmail i upravo ga sada možete vidjeti na vašem ekranu. Ukoliko kliknem na ovu ovde opciju koja izgleda kao tastatura, ako na to kliknemo, dobijamo meni sa Googlovim alatima, a ono što nas zanima je ovo ovde disk. Kliknut ćemo na to. Stvar koja nas zanima je ovo ovde dole, u levom uglu, gde piše preuzmi disk za PC. Kliknut ću na to. Ovaj plavi boks gde piše download for PC, klik na to. Prihvatamo uslove na ovde plavo dugme i instaliramo. Iskače nam ovako jedan prozorčić sa jednim fajlom, kliknemo na to save. I sada treba da nađete gde ste sačuvali taj fajl. Većina ljudi skida dokumente sa interneta na desktop, tako da ću ja tako isto uraditi. Fajl koji smo skinuli se zove Google Drive i on izgleda ovako. Pronađite ga i dvoklik na njega. Klik na ovo run. Sada se program kači na net i skida potrebne fajlove. Sačekat ćemo malo. Instalacija je gotova. Ono što ćemo primetiti je da nam se pokazuje ovaj prozor u kojem ima dugme Get Started. I stvar broj 2 koju ćemo takođe primetiti je sledeća. Dole u ovom taskbaru će se pojaviti ikonica
Google Drive, ova plava. To je nešto novo što ćete vidjeti. Da mi nastavimo sa instaliranjem Google Drive-a. Kliknut ću na ovo Get Started. I ono što sad treba da uradimo je da se logujemo kao i kad se logujemo u naš Gmail. Lozinka. Nastavljamo dalje. Evo, ova ovde plava linija vam pokazuje da smo tu negdje na skoro polovini. Klik na Next. Ovde vam pokazuje program da možete da ga koristite i preko mobilnog. Next. Klik na Next. Sve je podošeno i možemo da kliknemo na ovo Done. Ako sačekamo malo, iskočit će nam odmah ovaj folder u kojem ćemo mi stavljati fajlove od našeg Google Drive-a. Još jedna stvar će se desiti. Ako odem dole i pogledam sada ovu ikonicu u ovom taskbaru, vidjet ću da se ona promenula i dobila je ovu ikonu od Google Drive-a. Ako kliknem na to, dobit ću opciju otvori Google Drive folder i pregledaj Google Drive na webu. I ovde ispod će se pojavljivati fajlovi koje ste prebacivali sa računara na net ili sa neta na računar. Obzirom da sam ja imao Google Drive, ovde se kod mene nešto već pojavljuje, kod vas bi ovde sve trebalo da bude prazno. Evo, ja sam spremio jedan dokument, samo jedan moment. U stvari spremio sam jedan folder i u njemu se nalazi nekoliko slika. Selektovat ću te sve slike i kopirati. A zatim ću ovde dole kliknuti na ovo otvori Google Drive folder. I zatim ću tu zalepiti ove fajlove. I kao što sad možete da vidite kad kliknem na ovu ikonicu, ima nekih dešavanja. Evo vidite, slike su prebačene na net. I ono što ja sad mogu da uradim je sledeće. Ako odem na Google Drive, znači, idemo još jednom. Kliknemo na ovo ovde, pa na ovo disk, otvorimo. Evo, kao što možete da vidite, slike koje sam pripremio iz onog foldera se upravo sada nalaze na Google disku. Ono što ćemo da uradimo je, recimo, napravimo novi direktorij i damo mu ime Momčilo slike Mart. Momčilo slike Mart. Napravi. Napravili smo folder. Uzet ću sada, ako kliknem na ovo moj disk, vidite da se taj Momčilo slike Mart folder napravio. Ono što ću sad da uradim je da vidim da li je program to isto odradio na računaru. Evo, pogledajte. Momčilo slike Mart folder je napravljen. I ono što ja sad treba da uradim, da se ne bi mučio, izaberem recimo nekoliko slika i ubacim u Momčilo slike Mart. Sačekat ću par trenutaka, ući u taj folder, slike još nisu prebačene,
Dajte da osvežim. Evo ih te 4 slike. I ako bih sada ja ovde došao gore, tu gde ovo piše HTTPS, to je link od ovog ovde foldera. Zamislite sada da ja otvorim drugi prozor, ovako, zalepim taj link i otvorim ga. Obzirom da nisam logovan, ne mogu da pristupim tom folderu. To je normalno. Znači, ako biste taj link dali nekome, on ne bi mogao da otvori taj folder i vidi slike. Da vidimo kako će on te slike moći da vidi i skine. Ovako. Stanete na momčilo slike Mart. Kliknete na preuzmi link za deljenje. Svako sa linkom može da vidi. Kopiramo ovaj link i sada fino u novom prozoru koji je privatan otvorim taj link i fino slike mogu da vidim, a mogu i da kliknem na ovo ovde i preuzmem sve. Na taj način delite vaše fajlove na netu. To možete putem maila da odradite ili na neki drugi način. Eto, toliko u ovom video zapisu. Mislim da ste naučili kako da koristite Google Drive. Imate 15 GB prostora za arhiviranje, za deljenje. Sve u svemu napravili smo dobar posao. Nadam se da će i gazda Momčilo da ovo razume, da nije bilo preterano komplikovano. A za vas, ako vam je potreban web sajt ili neka pomoć u vezi interneta, Dragoslav je tu, sajt izrada.com, imate tamo moje kontakt podatke. Zovite ako treba. Veliki pozdrav!